Povodom obeležavanja velikog jubileja 100 godišnjice od formiranja Keja na Nišavi, gradska uprava odlučila je da ga dodatno uredi i pod znacima navoda umije. U saradnji sa kompanijom Michelin u toku je farbanje i oslikavanje mostova. Da smo krenuli sa farbanjem mostova zajedno sa Michelinom, ljubavni most je završen, ofarbana je ograda ljubavnog mosta, betonski stubovi su takođe ofarbani i oslikani ljubavnim motivima. Nastavljamo sa Michelinom i dalju realizaciju farbanja mostova. Ovih dana treba da se nastavi farbanje golemog mosta, a takođe i oslikavanje motivima pirotskog ćilima limene zaštitne ograde. Trebalo bi do kraja avgusta meseca da se završi taj posao na sređivanju golemog mosta. Istovremeno dati je nalog komunalcu da se krene sa orezivanjem bukvalno svakog drva, odnosno drvoreda, ide se od drveta do drveta i orezuju se grane koje su padale dole i zaklanjale pogled upravo na naš kej. Evo, završen je posao od golemog mosta do ljubavnog mosta. Zbog obaveze komunalca oko vašara, malo ćemo da zastanemo, ali trebalo bi tamo do polovine septembra da se završi posao. Na inicijativu građana, zbog otežanog pristupa dečijem dispanzeru i laboratoriji, uređeno je stepenište sa ogradom i pristupna rampa kako bi i majke sa decom, ali i osobe sa invaliditetom lakše dolazile do ovih zdravstvenih ustanova. Biće još aktivnosti. Mogu da najavim jednu veliku akciju tamo polovinu septembra meseca volontersku, gde ćemo da izađemo i oko 120 klupa na samom keju da ofarbamo. Istovremeno radnici komunalca farbaju ove kante za otpadke, menjaju one koje su polomljene. Popisano je šta na stazi gde su se ove kocke, gde ih nema ili su se razlabavile, da se to sanira, kosine se takođe šišaju. Ranđelović očekuje da će svi planirani poslovi biti završeni do kraja septembra i da će pirotski kej u novom ruhu zasijati punim sjajem.